ću dobar dan. Kako kome? Ne mislim da još malo pa ćemo sačekati. Da vidimo ko će još da nam se priključi, pa ćemo lagano da krenemo. Zdravo, zdravo. Hvala puno. Meni je jako opuštala kao muzika, pa mi je to kao super da ide i u pozadini. Samo je bitno da mi kažete ukoliko me slučajno ne budete čuli ili nešto tako, pa da malo utišamo. Evo, da se predstavim za one koji nisu možda videli najavu ili nešto, moje ime je Ivana. Ja želim večeras da vam pokažem nešto, kako bih rekla, isto, a drugačije. Slabije se čujem. Evo, sad ću se pojačam. Slobodno vi meni kažete šta god. Evo, ako naime, šta nam je danas na tapetu? Mali gel lakovi koji se zovu Mini-Mi. Oni izgledaju, evo, sad ću vam pokazati, evo ovako. Šta je njihova karakteristika i po čemu su možda oni malo drugačiji? U stvari, ono što mislim da će većinu da privuče jest njihova cena. A to je naime da 5 ml košta 695 dinara. Šta to znači? Naprimjer, ako želite da imate više boja, super je da kupite, kako kažem, više komada, a po manjoj ceni. Naravno, brže će vam se trošiti sve to, ali opet kažem, ako želite da imate raznovrsnost, super ideja, zato što, kažem, opet mala metraža, pakovanje je predivno, ova nova pakovanja su onako kao plišana nešto. I vidim da je dosta devojaka slikalo ovaj natpis koji je meni super. E sad, šta je još jako bitno kod njih? Kod njih je bitno to da imaju jako dobru pigmentisanost. Ne kažem da ovi veći od 13 ml nemaju, ali šta se meni dopalo, ja sam htjela večera da vam pokažem njihovu jačinu i pigmentisanost čak u jednom sloju. Devojke koje već rade sa neon bojama znaju da su neon boje dosta zahtevne u smislu što ispod većine njih morate stavljati belu boju da biste dobili tu jačinu i tu da bude intenzivna, u stvari, kako kažem, intenzivnost. E sad, kod ovih to nije slučaj. Ja ću vam sad i mazati i pokazati zašto to kažem. Naprimjer, kod ove žuto-zelene ili kako je već ko zove, je meni uvijek bio problem da mi bude jako onako puna boja. E sad, ja ću vam pokazati, naprimjer, nju. Sam ću malo da sklonim ovdje da mi ne smeta. Čisto na tipsu belu, a posle ću vam probati na providnu da vidite koja je razlika, znači kad je bela podloga, ja sam malo utišim muziku. Mislim, moje oduševljenje s ovom bojom, evo pogledajte. Mislim, meni dosta devojke traže u letnim mjesecima ovakve neke držačavluke, tako da, ne znam koliko vidite, sam da vam sklonim malo svetlo. Znači, ona je potpuno, ovo je u jednom sloju. E sad ću vam pokazati kako izgleda i na providnoj tipsi. Znači, ja namjerno tipsu nisam htjela da matiram, samo da biste vidjeli, da biste dobili taj dojam koliko je pigmentisan i koliko pokriva. Imam potrebe, mažem cijelu tipsu čisto da vidite kakva je. Vidite, znači ona se ne providi ispod, evo. Ne znam što da stavim nešto ispod. Vidite, znači ona nema, svaka od tih neon boja, one su označene N kolekcijom, tako da, to jest N oznakom, imate dosta tih boja i u tim bojama čak imate i pigmente, pa možete raditi neke šare u kombinaciji sa tim. Sad se mašti na volju, jel? Ja ću vam pokazati posle i kako se radi ombre u toj nijansi.
Iskoristit ću elastik bazu koja je mlečno bijela, pa ću s njom graditi taj ombre četkicu. To ću vam pokazati malo kasnije, samo da vam prvo ispričam onako ukratko o njima. Znači sve ove boje koje ste vidjeli ovdje mogu da se mažu u jednom sloju, ja ih uvijek mažem iz dva puta jer mi nekako M navika, M mi nekako lepše bude. Tako da, što se tiče toga, evo ovdje u kombinaciji sa crnom bojom, i vidite kako ima lepe te, znači ovo je samo jedan sloj preko crne. Baš su dosta pigmentisani, meni to iskreno kažem štedi vrijeme, ranije je bilo ono mažem belu, pa dok mažem dva sloja, tri ova, potpuno mi bude onda izmeni oblik nokta. E tako. Ono što sam dalje htjela da kažem, da oni nisu ni previše gusti, nisu ni previše retki. Tako da možete sa njima i da crtate i da, i da ih mažete, tako da možete si igrati koliko god hoćete. E sad, ja ću vam pokazati, ovo sam radila na prvi dizajn koji ćete vidjeti uskoro na, na profilu od 2M-a. Kratak tutorial. Znači ovo su kombinacije dve boje, ali ovdje sam ih pomešala, tako sam dobila neku narančastu. I ovo je sve na, na beloj podlozi, mazano spider gel, tako da baš možete se igrati s njima koliko god hoćete, opet kažem, zato što imaju tu jako pigmentisanost i onda možete da s njima ono, da pravite razne stvari. E sad, naravno, od Minime kolekcije nema samo neon boje, znači imate širok spektar boja brdo, sve možete pogledati na sajtu koje boje imate i da poručite, znači tamo vam je sve objašnjeno. Ja imam čak i neke iz kolekcije Ketaja, bit će sačuvan live, tako da ne brinete ništa. Znači ja imam isto te male koji su od pre Ketajevi. Imate na profilu sliku noktiju koja sam ja radila isto sa ovim Ketajem, tako da jako su male, te sitne su te čestice koje se lepo se napravi, imate te magnete s kojima možete baš da se igrate. Za ovo ovdje sam iskoristila isto te boje, s tim da još ću vam pokazati nešto moje otkriće od pre par dana i čime sam se oduševila. Tako da, ja ću sad za početak namazati samo crnu i belu zbog ove dve, pa da vidite i to. Evo, ću vam pokazati, ovo je beli, znači njega možete koristiti za frenču, može i preko celog. Ja sam tipsu već matirala. Kažete mi samo da li mi sve dobro vidite i čujete. Namazati beli u jednom sloju, čisto da imamo neku podlogu, a dok se to suši, onda ćemo raditi dalje. Sad ovo vam je bela tipsa, pa se ne vidi tako. Sušenje mu je standardno 60 sekundi ili ti minutu LED lampi. Sad ću vam pokazati i beli na providnoj tipsi, čisto da vidite i to koja je pigmentisana, znači za French savršen. Sada da mi neka tlači trupova. Znači on skroz pokriva u jednom sloju, nemate potrebe. Mislim, opet kažem, sve zavisi koje šta navika. Sad na ovaj sljedeći ću namazati crni. Da vidite kakav je i crni. Pošto nam treba i podloga za ovo. Crni je ono što je jako bitno, da se ne gužva u lampi i da nije da se dobro suši. Jer obično devojke dosta imaju problema sa crnim što se tiče toga. Vidite, i on pokriva isto u jednom sloju. Ukoliko imate neka pitanja, slobodno pišite, pa ću ja da čitam. Znači, ovo nam je sve podloga za dalje.
Znači, point je samo da ga namožete ravnomerno, jel? Da ne bi negdje on se slio i da ne bude kako treba. Ćemo ga staviti na sušenje. E sad, ono što ćemo raditi, što je najzahtevnije od svega ovog, jeste ombre. Ombre uglavnom izbjegavaju da rade četkicom, jer je dosta, kako da kažem, morate ga baš raditi strpljivo. U stvari morate biti strpljivi. Postupak zna da traje dosta dugo, ali stvarno bude prelep. E sad, pošto je sada jako aktuelan ovaj neon ombre, ja ću vam ga pokazati kratko. Znači, biti nam potrebna ova elastik baza. S njom možete da stavljate direktno na nokat, znači ne treba vam nikakva podloga tipa builder baze ili nečega. Znači, ona je gusta i prelepa je, uskoro ćete vidjeti neke slikice sa njom. Znači, šta treba, samo da imamo zemije. Dakle, mažemo jednu trećinu boje i ostalo stavljamo bazu. Ovo možete raditi i sa kamuflažnim bazama, znači u nijansama koje god. Ona je dosta gusta, tako da s njom baš treba onako da je lijepo i ravnomjerno namjestiti. Naravno, četkica i tapkajte. Znači, gustina ovih se zove fluorescentnih i neon gelakova je super za uklapanje. Vi možete kombinovati dva neka, ne morate sa belim. Ne malo odmaknem, čini mi se da vam jako blješti, da ne vidite baš dobro. Se izvinim ako malo drmusam telefon. Znači, poenta priče je samo da sjedinite jedan u drugi gel i da to napravite taj prilaz što je moguće, kako da kažem, sjedinjenije. Znači, praktično dobijete tri boje. Postupak je dosta onako dobro vidite. E, super. Možete čak i, mislim, klijentima okrenuti prst ukoliko vam je nezgodno. E sad, ono što ja radim, ja nekad stavljam u tri sloje čak ovo, a nekad u dva. Ovo dole je rađeno u dva sloje, s tim da boje koje su vam intenzivnije, teže se rade. Znači, tu baš morate da imate, što se kaže, istrpljenja brdo. Znači, prvi sloj istapkate ovako. Ovo ne pade ove dlačice crne koje stalno sklanjamo. Tako, sad ćemo ovo staviti na sušenje u lampu. Ne znam sad koliko tu sad sve vidite. Nadam se da vidite dobro. Dobro. Stavit ću malu lampu na sušenje. E tako, dakle. Beli i onaj crni što smo stavili na sušenje. Ono što je moje otkriće je
ova čepkica. A zašto? Ima silikonske ovaj deo, ona je u stvari predviđena za očišćenje od prašine, jel, kad radite prilikom rada. Ali meni je poslužila da bi napravila, na primjer, ovaj dizajn, sad je puno, puno se radi taj kao, to nije morčije, nego sa tim tačkicama. Postoje gela koji odvajamo, koji imaju već u sebi te kao sitne tačkice, a možete ih i vi napraviti, naravno, ne morate da ovaj, se zove, možete i ovako i onako kako bude. E sad, šta sam dalje radila? Znači, boje. Boje možete proizvodno raditi kako god želite, šta god. Flekice ili bilo šta drugo. Onda vidite koliko je postojana i ova boja. Znači i ona može da ide isto tako u jednom sloju. Šaru možete praviti sa ovim. Ili da se potpomognete četkicom. Da ja nađem, evo. Imate ovu Artline 00. Pa možete i sa njom malo da... Čisto napravite neki look. Ili šta već želite. Ok. Stavit ćemo odmah obe boje. Okay. I uzela sam još ovu 496. Ok. Neka bude recimo ovako. Znači malo da se potpomognemo ovom četkicom tankom. Tako, napravit ćemo neku potpuno neobaveznu šaru i stavit ćemo na sušenje. Da vas ne bi puno bunila, vratit ću se ponovo na ombre. Pa ćemo onda jedno po jedno. Znači opet N20. Opet isti postupak pravimo. I opet imam dlačice. Pitajte devojke ako vas nešto zanima. Tu sam da malo časkamo. Belu bazu. Znači bazu. Na kraju ja bazu stavim preko celog nokta da bi dobila taj kao mlečni izgled svega. To možete, a ne morate. To vam je sve stvar ukusa. I opet isto. Opet ovdje za ovo treba jako puno strpljenja. Drugi sloj već poprima ono što se kaže to što treba da izgleda. Da li je sve ok, da li vidite? Jer vam nije previše svjetlo. Mlečna blaza je Elastic 03. Ovako izgleda, ima onaj kao neki mint, neko mint oznaku. Nema ničemu. Kažem, slobodno pitajte i recite mi samo da li vam je previše svjetlo, pošto meni ovdje na ekranu deluje da je baš svjetlo da se vidi. Ajde, sad ćemo pod lampu. Sad ćemo završiti ovaj
našim sa našom divnom četkicom. A šta se dešava, šta radimo s četkicom? Sad ću se da pronađem. Evo crni. Znači ja ovako na pločicu bilo kako, malo je svjetlo. Ja ovako stavim malo crnog. I sad mi recite samo da li će vam biti možda bolje ovako ako sklonimo, pošto imam dvije lampe, pa ako vam sklonimo ovu, da li je sada bolje, smo vidim kod ovog zelenog. Kažite mi da li vam se bolje vidi ovako. Ajde ću vratiti lampu. Malo kasnije snimak, pa imam se malo recite da li mi. Ok. E sad šta radim? Isto je. Ove neon boje, to moram da vam kažem da kad gledate u njih, bukvalno bole oči koliko su jake. Sad, mislim, ovo sad stvarno se ne zezam nego za ozbiljno. Pogotovo kad budete fotografisali, ne možete da uhvatite iz pravog ugla boju. Mislim, ona se uhvati i bude super, ali baš je, onako, baš je jaka. E sad ovako, znači ova čarobna četkica. Moj omiljeni proizvod od prije možda jedno desetak dana, nedlju dana. Znači ja umočim ovako malo u ovaj, kako se zove, u gelak. I pravim tačkice. Znači tačkice možda pravite kako god hoćete i gdje god hoćete. Mislim da vam je ovo salonski dizajn ekstra. I stavimo lampu da se suši. Ovu sliku četkicu na kraju samo obrišem sa vlažnom aramicom. I to je to. Znači ona je opet u funkciji. Znači fenomenalna stvar. Uopšte ne grebe ni klijente ni ništa. Vidite kakve su ti boce. Da? Ono što sam rekla, znači ja ovu elastičnu bazu namažem preko ovoga u tankom sloju da bi dobio taj mlečkasti izgled. Sa ovom bazom morate samo da budete tako strpljivi. Ćao Sanjice! Morate samo da budete strpljivi zato što morate lijepo namestiti. Znači ukoliko je ne namažete kako treba, zna da ostane grbavo. Znači, sve što radite, možete raditi lijepo i polako. Baza mi je isto jako super. Svi koji me poznaju znaju da ja, mislim, nemam uopšte dlake na jeziku i ne radim sa nečim što mi ne odgovara, što mi nije lijepo, što mi nije, kako kažem, trajno, što nema neki oduševljenje ovim gelakovima. Znači, vidjet ćete vjerovatno po mojim slikama svim, kad budem počela mušterije da bombardujem. Zato što stvarno sam se mučila godinama Opet je neka tlačica, da? Godinama sam se mučila oko toga, veli pa ovo, pa ovo. Ovo mi je sad super. I što, kao što ste vidjeli, evo za koliko sam napravila ovaj ombre, a ranije sam se stvarno mučila. Jer ovaj ombre, koliko god izgleda, jednostavno toliko je. Verite mi, kad krenete, treba ba živica. Stavit ćemo ovu lampu. I sad ćemo da namažemo, samo da pronađem, mat top. Ovo. Mat top. Ova muzika mi napustila. Znači, promučkajte mate da bi vam lepše. Današnje prikazivanje ovih gelova mogu da razovem uz pomoć štapa i kanapa, a poslije ću vam pokazati zašto. Mislim, na kraju, ovo vam je dizajn koji vam treba sa ta četka za prašinu koju inače koristite, znači ne treba vam ništa nešto spektakularno. A opet kažem, zbog pigmentisanosti i svega super ispadne, i imamo lampicu. Ovaj je u principu gotov, stavimo
Cool top. I on ide na sušenje. Pišite mi kako vam se dopada ovo, da li vam se sviđaju gelići. Opet kažem, ja mislim da je ono što je, što će biti najzastupljenije, pogotovo sad u ovom nekom periodu, to što možete imati dosta boja, a po skoro super cijeni, znači 695 dinara, mislim da stvarno manje od toga ne može. Možete bukvalno kupiti dva po cijeni jednog tamo nekog. Evo ga, idemo lopicom. Odlično. Ovaj naš matić je gotov. Mislim, videli ste sad, sušenje je najduži period, mislim najduže zašto vam treba vreme, a ovaj posljednji koji sam ostavila za kraj, crni. E sad, pogledajte kako se sija crni. Ne znam da li možete da primetite da nigde se nije skupio, nigde nije onako kao sprčka, ne znam kako da vam objasnim. To verovatno ste primetili kod nekih boja koji imaju jako puno pigmenata, isključivo kod crne najviše, da onako znate se smežura, pa se ne osuši dobro, pa vam stalno te je lampa, te nije lampa, pogledajte ove. Mislim, meni je lampa neka potpuno odlična, tako da nema nigde ništa. E sad, ono što vjerovatno ste vidjeli, pretpostavljam, sad ću vam pokazati, je ovo pero koje nam je bilo potpuno, obsesija za vreme policijskog časa. I zašto sam rekla s pomoći se štapeljke napad? Zato što se to radi uz pomoć konca. Evo. Ja ću sad opet uzeti neke drčavije nijanse da bude malo upadljivije. Da vidimo ovako. Uzet ćemo, na primjer, rozu N19. Biba crni je 0,39. Tako. 0,39. Crni zna da se nekako, ali bukvalno zgužva. Sad, možda sva sreća, niste imali prilike da to ono, jel, doživite i to. Bukvalno se onako kao skupi. Ovako se skroz nabora nekako. Zato kažem zgužvano, ne znam kako drugačije da vam objasnim. Ili, na primjer, ako vam negde se slije pa bude više gela, više boje, bude baš onako smežurano. Mislim, baš bukvalno tako. Evo ga, znači uzet ćemo ovako ovu. I ajde uzet ćemo opet ovaj N20, on je onako najupadljiviji. Šta treba da radimo sada? Na konac namažemo boju, ali pre toga ću namazati još jedan sloj crne boje, da bude sveža boja, da ne bude, znači da se ne zapeče, dok ne zapečemo. Tako. Pa kad mi se tako zgužva, onda ništa. Turpijam i mažem ponovno. I bacim taj gel od prilike. Mislim, nekad bude do gela, nekad bude do lampice uglavnom. Pa da, nekad isturpijam i opet u krug. Mislim, kažem opet, svi gelovi koje imate, se da su crnom i belom, ako dajme mi se nije dešavalo. Pa jeste, ali zato i kažem da meni se nije isto dešavalo, ja godinama radim sa dvajemom, tako da nije mi nisam imala, ali čini mi se da su sad ove boje mnogo postojanije, mnogo su gušće, mnogo su više pigmentisane nego pre. I kažem, najviše kod tih tamnih boja, kod tih gde ima jako puno pigmenta, tu zna da se desi. Tako, znači, samo ga namažemo. I sad, na konac, ću namazati boje, ovako. Znači, bukvalno samo konac. Ja mislim da ovo ste svi vidjeli, ali ajde, čisto da vam pokažem i taj moment. Namažete malo jednu stranu. Ovo možete raditi u koliko god hoćete boja. Ovo je sve isto tako proizvodno. Ok, ovo sklonimo.
I što radimo dalje? Nadam se da mi sve vidite. Smo sklonimo ovo da vidite bolje. I samo stavite, prislonite končić i vučete ga u smjeru koji god vi želite i napravite što god želite. I onda možemo da ubacimo još jednu boju, pa sad na suprotnu. Znači, prvo ću mazati zeleno. Ma da, to je najobičniji konac. Bilo koji. Nije ni bitna boja. U mene devojka pitala, je li bitno da li je crni bijeli? Nije bitno. Svakako ga obojadiš. I sad ću staviti na drugu stranu. Da poklopim boje. Vi ovo isto tako možete u različitim smjerovima vući kako god što ga želite dobiti. Ovo je dizajn za 3 minute. Štapa i kanapa. I sad ga stavimo lampu da se posuši. Evo ga, za to vrijeme nam je suvo ovaj naš ombre. Preko onog ćemo još samo staviti završni top i to je to. Nadam se da sam vam bar malo dočarala da vidite kako izgledaju ove boje. Ako je neko slučajno u Novom Sadu, slobodno može da dođe do mene do salona da pogleda, ja ih imam brdo i da ih proba. Ovako. Ovo nam je sad favorit za nude. Moje devojke uvijek imaju neke favorite. Od crvenih dvojka. Sad ne znam da li, pa to je ono sve što, ne znam da li možete da vidite koja je, kakva je nijansa, malo drugačije izgleda preko snimka, drugačije uživo. Ovo je baš klasičan crvena, crvena crvena. Smo stavili na završni sjaj. Kulturno. Naravno, sve ovo možete uraditi i u mat varijanti. Super izgleda. Možete ubacivati i šljokice, možete šta god. Cirkone, ove nove sada. Crno-bjela kombinacija isto sa ovim izgleda super. Kad je, na primjer, crno, sve što je kontrastno, onako jako, to će vam ovaj... Cena gel lakova je 695 dinara su od 5 ml, znači ovako 695. A veliki su vam 1090. Ako se ne varam, Daniela i Marina, ako su tu, samo da, ako sam nešto pogrešno rekla, a mislim da nisam. Ovo ćete... jeste, Olja je naša. Ja sam u Novom Sadu na Bulevaru Oslobođenja. Imate tu, vidjet ćete slike na profilu od 2M moje, pa slobodno kažem šta god vas zanima, možete mi pisati. Isto tako i na profilu od 2M. Kako se zove... Eto, uspela se. Znači, 13 ml je 1090 dinara. Mislim da vam se to isto sve isplati, zato što nećete bacati višak. Tako da ukoliko vam nešto, šta god vam treba, pišite. Tu smo. Sljedeće srede moja koleginica Marina. Ona će opet spremiti nešto novo za vas. Svaki srede ćemo nešto, jedne srede ja, jedne ona, vam prezentovati nešto iz ovih kolekcija, iz kolekcije 2M-a, zato što stvarno smatram da su baš, kako se zove, super stvarčice s kojima možete jako lijepo se igrati. Tako ću se lagano sam skinuti telefon da vam približim još malo. Evo ga. Se izvolim sa lampama.
Dakle, nadam se da ste zadovoljni. Evo i lampa mi je pala. Koliko imate bilo kakva pitanja, pišite. Tu smo da se družimo svake srede uz, evo, Hauser mi svira. Sljedeće nedelje Marinče će nešto da vam priča lepo. Uskoro ćete vidjeti ovaj lepi tutorial za ovo. Ljubim vas sve, Olja, hvala. Ja ću sačuvati ovaj live, pa vidimo se za 2 nedelje mi, a sljedeće nedelje vas Marina čeka. Vidimo se, hvala. Ćao. Ćao, Sanči. Thank you.